Pravimo sos od sira. Za početak nam treba 30 g putera koji ćemo rastopiti. Kada smo istopili puter, dodajemo 30 g brašna. Koji ćemo isto pržiti jedno 10 minuta na laganoj vatri. Znači bitno je da se ono uprži jedno 10 minuta da bi se izbacio onaj ukus brašna. Kada smo ispržili brašno, dodajemo 4,5 dl mlijeka. I vraćamo naš poret da nam provri i kuvamo 3-4 minuta na laganoj vatri. I evo, prošlo je 4-5 minuta, skuvali smo os. Sada dodajemo pola kašičice pipera, pola kašičice soli, 25 g parmezana, promušajte. Ne vraća se.